Poštovani gledalci, naša današnja tema jeste Vaskrs i Vaskršnji post. Sa nama u studiju danas protojerej Branislav Dikić. Pomaže Bog Oče. Bog pomogao. Na početku da vas pitamo, eto, sledi nam Vaskršnji post. Koliko traje ovaj post i kakav je značaj ovog posta? Pa eto, kao što ste sami rekli, mi smo sada, nalazimo se na pragu velikog časnog posta. To je, znači, post koji traje više dana i on je u kategoriji višednevnih postova. I on je sam po sebi ujedno i najstrožiji. Poznato je, recimo, da postoje ljudi koji će postiti prva tri dana strogo, znači neće jesti ni hranu, niti uzimati vodu. Takav post se naziva trimerje i vrlo često ga možemo naći u manastirima. Hvala Bogu, vrlo često čujem i poznajem ljude koji će i u našem gradu to činiti vrlo rado i svake godine. Tako da smatram da je to neki dobar temelj za dalji duhovni život i za dalju duhovnu nadogradnju. Da kažemo gledalcima da na početku ovog posta, pre samog početka, imamo neku pripremu i što se tiče i duhovnu i što se tiče hrane. Tako. Ja sam samo dužan da odgovorimo, ovaj post traje 7 nedelja na vaše pitanje i kao što ste lepo primetili, postoje pripreme nedelje koje će nas pripremiti za ovaj dugotrajni vaskršnji post. Ipak, pre svega bih naglasio da postoje ljudi koji kažu, eto, ja verujem u Boga, hrišćani sam, ali smatram da ne treba da postim, jer kao se to pismo piše, da ono što ne pogani čovjek, ono što ulazi u usta, nego ono što izlazi iz usta. I oni na taj način opravdavaju ono što oni ne čine, opravdavaju svoj nepost. A u stvari, sam Gospod Hristos kaže, kada su mu apostoli prišli i rekli da ne mogu da isteraju demone iz jedne osobe koja je bila demonizowana, Gospod je to učinio, isterao je i rekao je, oni su pitali, što mi nismo mogli? A Gospod kaže, ovaj rod se izgoni samo postom i molitvom. Dakle, mi vidimo da je post Božja, da kažem, odredba i naredba, odnosno preporuka za nas koji želimo da živimo po božanskom ustrojstvu, i na taj način se brinemo o spasenju svoje duše i verujemo da postoji život posle ovoga života. Također mi vidimo početak posta još u raju, kada je Gospod zapovedio Adamu i Evi da smeju da jedu od svih plodova, samo je zabranio da jedu plod sa jednog drveta koje je nazvao drvo poznanja dobra i zla. Dakle, to je, da kažemo, na neki način osecanje svoje volje u postu, vežbamo se poslušnosti i na neki način vršimo kontrolu nad našim željama i nad našim strastima i na pohotama našeg tela, na pohote naše tela. Iz tog razloga je post vrlo koristan, zato što nas uči disciplini, uči nas da jačamo volju i da je volja iznad našeg tela. Što se tiče samih priprema za ovaj vaskršnji veliki post, ova priprema je mnogo drugačija i dugotrajnija nego u odnosu na ostale postove. Mi smo u toku ove sedmice, ova nedelja se naziva nedelja Mitre i Fariseja. Odnosno, u nedelju sada ta nedelja naziva Mitre i Fariseja i čita ova sedmica je u znaku upravo na ovu dvojicu koju mi spominjamo. Naravno, ovde ne treba da se vezujemo za ličnosti, jer ovde Gospod je ispričao priču o Mitru i Fariseju, ali nije ih imenovo, tako da to ne možemo da kažemo da je to priča o pravim ljudima, nego je ovo više, da kažem, poučna priča, jer se u toj priči prepoznajemo i vi i ja. Kakva je to priča? Gospod kaže, inače, naglasio bih, možda ne bi bilo loše da upoznamo naše gledatelje sa istorijskim kontekstom, zašto Gospod priča tu ovu priču i baš zašto u tom vremenu spominje Mitra i Fariseja. Mitar je bio carinik. Odnosno, mi znamo da u periodu života Gospoda Isusa Hrista ovde na zemlji, jevrijska država, Judeja, je pripadala Rimskoj imperiji. Znači, oni su bili okupirani i bili su pod vlašću Rimske imperije. Da bi Rimska imperija mogla da kontroliše svoju, znači, da kažem, svoju zemlju koju oni kontrolišu, kao što je Judeja, oni su želili i angažovali su ljudi koji su bili, skupljali su carinu, odnosno porez za rimskog cara. Ali ti carinici se u crkoslovenskom jeziku nazivaju mitri, znači mitar. I ti carinici su bili, da kažem, omraženi u jevrijskom rodu, jer su uzimali više nego što je trebalo.
oni su bogatili sebe i nisu samo punili kesu rimskog imperatora, nego su, da kažemo, zloupotrebljavali svoj položaj. I zato su bili jako omraženi. I uopšte nisu bili popularni u jevrejskom društvu, iako su oni bili Jevreji. Zato su oni, da kažem, ostavili neku svoju kastu, gde su vreme svoje i noći provodili u rasklaštom življenju. Dok su ostali ljudi bili bez ikakvih dobara materijalnih, znači pre svega misle na materijalni dobar. I onda Gospod priča priču o farisejima, spominje i fariseje. Fariseji su takođe bili jedna kasta, jedna društvena elita kod Jevreja, koji su odlično poznavali zakon Mojsijev, koji su živeli po božanskom zakonu, ali su to činili da bi dobijali počast od građana. Oni to nisu činili čistog srca, nego kada bi činili dela milosrđa, oni bi to, da kažem, trubili o tome na sav glas. Kada bi postili, oni bi se hvalili time. Znači, oni su u stvari to sve činili da bi dobijali prva mesta i da bi ih ljudi cenili. I zato i Gospod vrlo često kaže, kada govori o njima, naziva ih i kaže okrečeni grobovi. Spolja lepi, a iznutra trulež. I zato se mi trudimo i želimo da ne, jako smo hrišćani, da ne budemo fariseji. Znači, da ono što činimo, da činimo čistog srca. I onda Gospod priča priču, nastavlja i kaže, uđuše u hram mitar, dakle carinik, koji je omražen, koji je grešnik, pljačkaš, uživa u telesnim pohotima i slastima, i farisej, koji ne čini to, ali samo radi ljudi. A možda u svojom srcu i u svojom mislima je možda veliki grešnik. Ali on to skrije, znači stavio je finu masku i ta maska ga, da kažem, na neki način izdvaja od ostalih ljudi i ljudi ga uvažavaju. I kad su došli, kaže, u hram, mitar, odnosno carinik, je pao na kolena, nije toliko je bio smiren i ponižen pred Bogom, osjećao je poniznost da nije čak ni hteo ni glavu da podigne. A farisej je gordo podigao glavu, a svo vreme mitar, odnosno carnik, se molio u sebi i kaže, Bože, milosti budi meni grešan. Znači, on nije ništa drugo govorio. Samo je vapio da mu Bog oprosti greh. A ovaj gordi farisej, on je podignuto u čela, stavio pred Bogom kao pred sebi ravnim i govorio je, hvala ti Gospode što nisam kao ovaj čovjek. Eto, postim sve postove, dajem milosrđe, dajem desetak od svoje plate za dobra dela. I znači on sebe, da kažem, hvali i veliča i na kraju vrhunac svega jeste da zahvalio Bogu što nije kao ovaj. A ovaj u sebi je doživao nevjerovatnu katarzu i preobražaj, umjesto da taj farisej kaže, želim ja da osetim pokajanje kao ovaj čovjek, on se zahvalio Bogu što nije, znači, i veliča sebe. A upravo mi to vrlo često radimo, znači, kada govorimo i stanemo pred Bogom, stanemo pred samim sobom, pred svega, i onda umjesto da uvidimo grehe svoje koje činimo i greške svakodnevne, u ophođenju prema drugima, prema bližnjima, u ophođenju prema sebi i samim, znači, mi vrlo često povređujemo sami sebe. Znači, kako? Tako što imamo neke želje koje su nerazumne ili postavljamo neke visoke ciljeve koje ne možemo da dostignemo. I onda patimo. Ceo život smo nesretni i razočarani i kada gledamo uspehe svojih prijatelja, svojih bližnjih, mi umjesto se radujemo, mi smo tužni, tugujemo zbog toga. I osjećamo ljubomor i zavist i ta ljubomor i zavist nas izjeda i onako patimo, znači naša patnja postaje duplo veća. Iz tog razloga, znači, Gospod je pitao svoje učenike, kada je ispričao ovo priču, i pitao ko je otišao kući opravdan, koga je Bog opravdao. I svi su tada povikali carinik. Dakle, poenta je da mi, kada hoćemo da postimo, da ne optužujemo one koji revnosno poste. Ima ljudi koji će, recimo, zagledati bilo gde da ode, znači, ili dobiju, ne znam, prodavnici neki proizvod, oni će gledati da li ima tragove, nečega ili nema mleka i tako dalje. I mi ćemo ih osuđivati. Znači, ne treba, to oni su tako žele da živjeti inače. Ali također ćemo i osuđivati one koje ne poste. Recimo, vidjet ćemo u prodavnicama, u mesarama i tako dalje, on ćemo reći, alo, kakav si ti hrišćan, kakav si pravoslavac. A to ne treba da radimo. Upravo iz primjera mitra i fariseja. Mi smo pozvani da misionarimo, kao što je crkva pozvana. Znači, crkva je dom svih nas. Znači, crkva nije moja, iako možda ja nekom trenutku imam ključ od te crkve, ali ona je dom zajednice gde svi osjećamo pripadnost. Znači, niko ne može da kaže, ona je više moja, a manje tvoja.
I onda i u crkvu, znači, dolaze i grešni i dobri. Dolaze i zli i oni koji su opravdani. Dolaze i oni koji su grešnici i oni koji su se pokajali za grehe svoje. Kako možemo proceniti ko je ko? Ali ono što mi možemo da procenimo jeste da svaki čovjek nosi ikonu Boga u sebi i da prepoznamo našega brata i sestru kao satelesnike Hristove i kao oni koji u telo nose mogu nekada i da pogreše, ali, kaže, ljudski je grešiti, a božanski je opraštati. Da, divno, vezali li se to i na tu priču koju ste nam upravo ovako divno ispričali i zahvalna sam vam na tome. Koje su sledeće nedelje koje nam prestoje? Sledeća nedelja je također vrlo čudna. Ona nosi naziv Nedelja o bludnom sinu. Opet prepoznajemo sami sebe. Ova priča o bludnom sinu je također vrlo poučena. Znači, to je priča koju Hristos ispričao. On je vrlo često pričao, svoju nauku je izlagao u takozvanim parabolama, znači pričama. I te priče su vrlo često poučene. I one se treba, znači, neki tumače bukvalno, ali ja mislim da ih treba tumačiti alegorijski. A evo kakva je ta priča o bludnom sinu. Gospod kaže, jedan čovjek imao dva sina i čovjek beše vrlo bogat. I međutim, podjednako je volio obojicu svojih sinova, ali ovaj mlađi sin je počeo zapojiti, da kažem, u loše društvo, počeo da se ponaša nedolično, ušao je, ajte da kažemo sad neki savremeni jezik, iako to ne piše u Svetopismu, ušao je u poroke, znači možemo da smatramo da je počeo se kocka, ne znam, da živi rasklašnim načinom života, da se možda odao pijanstvu. I onda je on, međutim, otac je to sve znao, ali ništa nije govorio sinu svome, čekajući da se on popravi. Međutim, kada ovo je već malo sazro, otišao kod svog oca i rekao, oče, ja hoću da mi daš ono što meni pripada, hoću nasljedstvo. Otac se ljutio, pa zar nije bolje da to ostane? Pa kad ja umrem, ti, brat, podelite, dobit ćete podjednako, među vremenu ćeš seći još više. On je kaže, ne, to je moje nasljedstvo, ja to želim sada da uzmem. I otac je poslušao svoga sina, jer vidimo da otac je demokrata, znači ovdje, on ne kaže, ali to sam ja nasledio od svog oca ili to sam ja stekao, nego on sluša, daje savjet svom sinu, to ne čini, ali sin je uporan i on to deli imovinu, sinu dobio svoju polovinu, prodaje to i okuplja društvo oko sebe. Interesantno je da kada imamo novca, imamo mnogo i prijatelja. Naravno, to nisu iskreni prijatelji. Mi vrlo često da iskreni prijatelje zaboravimo, jer vrlo često ne želimo da se sećamo tih nekih. Oni su želili i angažovali su ljudi koji su bili, skupljali su carinu, odnosno porez za rimskog cara. Ali ti carinici se u crkoslovenskom jeziku nazivaju mitri, znači mita. I ti carinici su bili, da kažem, omraženi u jevrejskom rodu, jer su uzimali više nego što je trebalo. Oni su bogatili sebe i nisu samo punili kesu rimskog imperatora, nego su, da kažemo, zlopotrebljavali svoj položaj. I zato su bili jako omraženi. I uopšte nisu bili popularni u jevrejskom društvu, iako su oni bili Jevreji. Zato su oni, da kažem, ostavili neku svoju kastu, zašto? Pa zato što čovjek koji živi poročnim životom, on stari mnogo brže nego čovjek koji živi zdravim načinom života. Pogledajte recimo sportiste i pogledajte čovjeka koji robuje neku poroku. Znači, velika razlika. Možemo prepoznati čovjeka koji koristi cigarete, koji je narkoman, koji je alkoholičan, znači sve imaju telesni neke znake koji ga odaju. I onda je, on se, pošto je u toj zemlji gdje je tada bio, zavladale glad, on je morao se zaposliti i zaposliti kao čuvar svinja. Toliko je bilo bedno plaćen da je čak nekada razmišljao da pojede ono što jedu svinje. I jednoga dana je razmišljao o svojom ocu, o bezbrižnom detinjstvu, o svojim prijateljima, ali pre svega o ljubavi oca prema njemu. I kazao je, pa gledaj, sluga kod mog oca ima čist krevet, ima urednu odeću, ima dobru hranu. Što da ne odem kod svog oca i da se pokajem, ali da me ne primi kao sina, nego da me primi kao svog najemnika, kao radnika. I to će da učinim. I on je ostavio tu daleku zemlju, kaže Gospod, i krenuo je ka kući svoje posle mnogo dana. I otac je izašao iz svoje kuće da prošete i nešto ga je vuklo da ide sve dalje i dalje, dok nije došao na cestu i video je svoga sina, znači, koji je ličio na njegovog sina.
on je sada postao samo, da kažem, senka nekadašnje slave. Ali otac je u njemu prepoznao svoju krv, svoje dete. I ovaj prilazi, baca se pred ocem i kaže, oče, oprosti mi, primi me kao bludnoga sina. Znači, bludeti znači lutati. Mi vrlo često, kada tumačimo reč blud, mi kažemo, smatramo da je to neko ko telesno prlja svoje telo. A u stvari, bludeti na crkoslovenskom znači lutati, zalutali. Znači, nije više na pravom putu, nego je skrenuo stranputicom nekom. I on kaže, primi me kao bludnog sina, i da budem, više nisam dosta da budem tvoj sin, želim da budem tvojim najenik. Otac ga podiže, grli ga, skida prsten i daje mu, i zove sluge, kaže, dajte mu najljepšu odeću, okupajte ga i danas slavimo, danas je praznik. Moj sin beše mrtav, a ponovo oživio. Znači, u ovoj priči, kad su pitali Gospoda, pa šta je to, ko je to? Gospod kaže, otac je Bog, a sin je svako od nas, znači mlađi. A šta se dešava? I kaže, kad je bilo to slavlje, dolazi stari sin koji je verno služio svom ocu, koji je išao da nagleda radove na svojom imanju, na imanju zajedničkom. I kada je prišao, vidio je gužu, vidio je veselje, pitao je sluge šta se dešava. Oni kažu, tvoj brat se vratio i tvoj otac pravi veliko veselje u njegovu čast. I stari sin se naljuti i kaže, nek ti ide da uđe u kuću. I kad je otac izašao, kaže, zašto se ti ne veseliš? On kaže, eto, ja te oče služim, uvijek sam ti bio lojalan, veran, a ti nikad nisi rekao, eto, uzmi jedno jagnje, zakolji ga, pa zove svoje prijatelje da se proveselite, a taj tvoj sin koji je polovinu tvoga bogatstva potrošio, ti njemu vraća se i ti mu praviš veselje. A on kaže, sve ovo što je moje, to je i tvoje. A ti se veseli zbog povratka sina, brata tvoga. I tu Gospod završava priču. On nama dalje ostavlja da mi sami, da kažem, zamislimo kraj kakav mi želimo. Da li se taj sin, da li je ušao, da li je oprostio, da li je zagrlio svog brata, ili je i dalje ostao ljut, ne želeći da uđe. Znači, onaj koji je uz Gospoda, on je ovaj stari sin, koji je veren. Ali Gospod se podjednako raduje i kada se onaj koji je neveren vrati. Znači, on je uvijek tu, stoji otvorenih ruku i čeka nas. I on ne pita gde si bio, gde si život potrošio, kao što recimo ovo je potrošio i imovina, nego ga mirno čeka i bez ikakve osude prima ga. To je Bog. Eto, koliko samo divnih priča nam upućuje koliko trebamo zapravo živeti i koliko je bitan sam opraštaj, i možemo da se dovežemo i na tu temu prijatelja, da je u dobro, lako, dobar biti, a na muci se poznaju junaci. Da se uvek na kraju vraćamo Bogu, kao što se i taj bludni sin vratio svom ocu. Oče, da li da nastavimo sa pričom o nastavku nedelja, ili možemo da kažemo da svako kog to zanima može da dođe u crkvu i da zapravo čuje na licu mesta o ovim nedeljama? Pa naravno, ali eto, možemo samo da spomenemo da postoji još sedmica koja se zove mesopusna i onda sledeća siropusna. Ta mesopusna nas upućuje da tu sedmicu možemo jesti meso, i poslije kad se ona završi dolazi siropusna, mi se tada opraštamo, više ne jedemo meso. Jedemo, da kažemo, hranu beli mrs, znači mlečnu hranu, i tako naše telo se polako priprema postepeno za post. Znači, odričujemo se mesa, još nedlju dana postimo, tako zvani beli mrs, ili kako naš narod zove tu nedlju bele poklade, i onda se polako ulazimo u veliki časni post. Kao što znamo, post nije samo nesti meso mrsno, nesti samo postnu hranu, nego je već to duhovno. Koliko je, oče, bitno da znamo i da imamo na umu da to što radimo i što postimo ne radimo zbog dobrog holesterola i svega toga, nego zbog čišćenja duše? Pa to je najvažnije u stvari da znamo. Znači, da odvojimo dijetu od posta. Mnogi ljudi kažu, eto, pogledaj, ugojio sam se, evo sad će post, pa ću da smršam. Ali se, eto, dešava da mnog ljudi kada poste, još više se ugoje, zato što tad više jedemo testeninu. Znači, navikli smo da jedemo možda više količinski i onda, pošto ne jedemo jaku hranu kao što je meso i jaje, onda jedemo više testenine i tako dalje. Ali, poenta je, kao što ste rekli, da odvojimo. Znači, šta je? Ovo je neki naš podvik. Pazite, mi kada otvorimo crkveni kalendar, mi vidimo svetitelje koji su mučenici. Sveti mučenik Dimitrije, sveti mučenik Georgije, sveti mučenik Teodor Tiro i tako da. Znači, oni su stradali zato što su ispovedali Gospoda, kada to nije bilo dozvoljeno. Mi možemo da ispovedamo Gospoda, nama je dozvoljeno, niko nas ne zabranjuje, ali potrebno je da mi damo neki svoj lični doprinos, neki podvig, da se na neki način ne odužimo Bogu. Mislim, njemu nikako ne možemo odužiti za ono što nam je on dao. Dao nam je život. Nego da na neki način
kažemo da smo dostojni njegove ljubavi i njegove pažnje. Sve ono što on čini za nas, mi mu nikako ne možemo uzvratiti. Jer ljubav Boga prema nama je, ona je jednosmerna. Znači, njega, ajde kažemo, u žargonski rečeno, njega uopšte ne zanima da li ćemo ga mi voliti ili nećemo. Znači, on nas voli. I to je apsolutna ljubav. Mi obično kada nas neko voli, mi gajimo simpatije prema toj osobi. Da. Ako nas neko ne voli, vidimo, znači, onda i mi isto prema njemu postavljamo gard, zid neki, ogovaramo, kažemo, šta on, brate, znaš, a u stvari zato što nas ne voli. Da. Ali to nije prava ljubav, znači, nije. A Bog nas voli bez obzira da li mi njega uzvraćamo ili ne. Ako mu uzvratimo, to je onda još bolje, to je savršena ljubav, dvosmjerna. Pa post, on je pre svega uzdržanje od zlih dela, od zlih misli i zlih reči. Ajmo da napravimo, da kažem, neki eksperiment, da u toku prve sedmice, kada uglavnom naš narod posti, strogo, znači neki svršnik će reći, pa eto, možete na ulju, moj savjet je, recimo, da ako ulazimo u post, prva nedelja neka nam bude stroga, znači. I ono što treba da znamo da je da jedina subota koja se posti je velika subota na vodi. Ostale subote se posti na ulju. Zašto? Zato što je subota dan kada je Bog stvorio svet i kaže i kada je video, odlučio da odmori i otpočinu Bog od dela svoje. To je subota. Kako znamo? Pa zato što je Jevreji slave kao završni dan upravo subotu. A mi slavimo nedelju zbog Hristovog vaskrsenja. Ali je subotom drugačija služba nego ostalim danima. Svečanije, naravno, osim nedelje. I onda čovjek, znači, koji odluči da posti, treba također da se ispovede. Vrlo je važno ispovesti. Neki kažu, što bi ja tamo išao kod popa i da pričam, pa on posle tamo da priča po selu šta je ili kao i da ima informaciju o meni. Zašto? Sveštenik to uopšte, da kažem, i ne želi da zna. Zbog čega? Pa iz tog razloga, zato što ja imam svoje grehove. Zašto su meni potrebni tvoji gresi koje ja tovarim na svoja neka pleća? Nego mi kad se ispovedamo, ne ispovedamo se čovjeku, svešniku. On je samo svedok da smo se mi pokajali za svoje grehe. Znači, kao što kad odemo na sud i neko nas pozove za svedoka. I ja posvedočim da je taj neko učinio nešto ili nije. Tako će za vreme strašnog suda, kada Gospod pita nekoga da li si postio, da li si pričešćivo, on će kaže, pa ja se ispovedao sam se. Eto, taj je bio svešnik, on je svedok i ja ću da posvjedočim. O tome se radi. Jer Bog je taj koji zna naše grehove. Mi možemo da činimo grehove i da ih sakrijemo od ostalih, da nikada ti ljudi ne otkri. Ali Božje oko, ono je uvek tu prisutno. Ako se ja ne stidim da činim grehove, što bi se stidio da se ispovedam pred svojim svešnikom ili pred svojim duhovnim ocem za ono što sam učinio? Da li kada odeš kod lekara, kriješ šta te boli ako želiš pravu terapiju? Nego kažeš direktno šta te osjećaš i ti dobijaš adekvatnu terapiju. Ako sakriješ i kažeš nešto drugo, dobit ćeš terapiju za nešto drugo što te uopšte i ne treba. Tako čovjek koji se ispoveda, on tim što će pobediti gordost u sebi, on već pobeđuje đavola. On je već pobednik. Druga stvar, mi kada postimo, ja to stalno spominjem, imat ćemo iskušenje. Znači, u toku prve sedmice, u toku čitavog posta, ćeš iskušenja. Zašto? Zato što sve dok ne odlučiš da se moliš Bogu, da živiš hrišćanski način života, đavo već polože pravo na tebe. On kaže, pa on je moj. Što bi se ja trudio kod njega? Ali kad odlučiš da postiš i da se moliš, tada kad postiš ti se više i moliš, više vodiš računa da li ćeš povrediti nekoga, više vodiš računa šta ćeš izgovoriti, šta ćeš pomisliti. I onda ti si na prvoj liniji fronta. Ti direktno ideš u rat, objavljaš rad đavu i on kreće na tebe. Onda će ukućani će tvoji možda nekada da ustanu protiv tebe zbog neke gluposti. Svi su nervozni. Pa što si nervozan? Pa gladan se. A u stvari to je sve delo đavola, znači koje žele da te na neki način poremeti i ti kažeš, pa čekaj, ako ja želim da živim hrišćanski, ne treba Bog da bude tu uz mene, da me štiti. A pogledaj, imam više napada nego... Pa, pazite, onda ako čitamo Sveto pismo, kaže Hristos, ko hoće da živi i da bude uz mene, on će pretrpeti samo poniženje i stradanje. Ako su mene ubili, ako su mene ponižavali, zašto neće vas? Tako da onaj ko želi da bude hrišćanin, neka bude spreman na borbu, na rat, ali ne protiv krvi i mesa, nego protiv duhova tame. Oče, baš ste slikovito ispričali taj primer sa lekarom i
koliko je bitno zapravo za našu dušu ta ispovest? I rekli ste da ako se ne stidimo da radimo grehove, zašto nas je onda strah? Zašto se svi plašimo? Zašto ne mislimo o onome što sledi posle te ispovesti, to olakšanje, ta lakoća i puna duša nekog mira? Kako da ne, ja sam mnogo puta se uverio, recimo, koliko ispovest važna je za čoveka. Prvo na svom sopstvenom primjeru, sopstvenom iskustvu, ali također kroz iskustva drugih. Mnogo puta se dešava, recimo, da dođe neko da se ispovjeda kao prvo formalno i onda kad počne da govori da li se zagleda u sebe samoga, da li zagleda u svoje srce i onda čovjek počne da plače. Znači, to nije plač koji je, da kažem, depresivan, nekontrolisan, nego vidiš, to je plač koji čisti. I vidiš, posle toga čovjek osjeća radost. Pa pogledajte mi kada zaplačemo, mada, eto, nažalost, mi živimo u vremenu kada smo vaspitavani da ne treba da plačemo, pogotovo recimo muško dete, recimo, ti si muškarac, ne smiješ da plače. I zaista, zato smo mnogo, da kažem, i duhovno bolesni. Mi imamo i psihološke i psihičke probleme, znači, upravo zato što tu emociju zadržavamo u sebi. Neko kaže kameno srce, znači, nemaš da im pokazaš reakciju, a u stvari boli ti sve. Ali tako smo naviknuti. Ali, eto, pogledajte, recimo, monasi, recimo, pogotovo oni koji žive u samljeničkim načinu života. Oni suzama umivaju svoje lice. I vidiš, znači, iz njihovih očiju blagost, vidiš mir, vidiš ljubav. Zašto? Pa upravo zbog tih suza. A mi nemamo suze jer smo gordi. Znači, sramota nas je da zaplačemo. I kad je neki tužan događaj, radosan događaj, mi kao, znaš, ustežemo se da pokažemo da smo jaki. U stvari smo toliko, da kažem, i ne licimerni. Ovdje sad nije već stvar licimerstva. Nego smo, toliko vodimo računa šta će ljudi misliti o nama. Znači, a tako što vodimo računa šta drugi misli o nama, mi zaboravljamo sami sebe. Usput negde zaboravimo sebe, ispustimo sebe, više ne živimo radi sebe, nego radi drugih. A kažem, post, on čisti, ispovjed čisti našu dušu. Kao što recimo kad se isprljamo, mi ne ostajemo u blatu, nego idemo, operemo ruke, znači, tako i kroz ispovest mi čistimo svoje grehove. Ako zamislimo recimo da je naša duša bela poput platna i vremenom ona se isprlja, platno se isprlja, peškir ako ne ostaju fleke i tako. Ali kad je ona bela, recimo kad je bela majica recimo i kaplje nešto, da li će se vidjeti? Hoće. A da li će se vidjeti na crno? Pa neće. Znači, ali mi kad što više činimo grehove, crno se na crnom više ne vidimo. Da mi više... Ne znam uopšte da li činimo greh ili ne činimo. Toliko smo, da kažem, ravnodušni prema tome. Jer smo, to je već postala naša navika. Oče, ispovest je priprema za pričešće. Recite mi, koliko je zapravo to najsvetiji čin i kakav je zapravo priprema? Znamo da ne treba da se jede od 12 sati, posle 12. Osim ispovesti, za pričešće, šta trebamo osim u duši? Kako trebamo biti spremni? Pa eto, znači, ja bih samo možda napravio jednu digresiju i možda vas ispravio to, prostite, ispovest nije, da kažem, uslov za pričešće. Čovjek može da se ispovede bilo kad, ko želi. Imate, recimo, neke ljude koji ne žele da se ispovedaju. Znači, to ne znači da ćemo ih mi odbiti od svete čaše, od pričešća. To je njegova lična, da kažem, slobodna volja i tako da. Ali, dobro je zato što, pazite, ja se, recimo, večeras ispovedim, u 24 časa, a sutra u 8 sati dođu u crkvu se pričestim, ja ću opet imati neki greh. Mislima. Možda sam pomislio recimo nešto, možda sam osudio nekoga. Dok sam čekao red da se ispovedim, neko je pre mene nešto bio, rekao, ja sam već osudio, alo bre. I ja sam već učinio, znači niko nije 100% dostojan da se pričesti. Bez obzira koliko se ispovedamo pre toga i tako da. Znači uvek mi se pričešćemo po milosti i blagoti Božje. Znači i mi sveštenici, mi se pričešćemo mnogo češće možda nego ostali ljudi zato što služimo u liturgiji onda, ali ne zato što smo dostojni. Znači, i nas Bog trpi, znači, ko zna iz kog razloga, nego zbog Božje milosti. Samo da se vratimo na pitanje, koje ste postavili? Koja je priprema? Pa priprema je čisto srce. Samo je to najbitnije. Samo je to najbitnije. Čisto srce, ne osuđivati nikoga, ne gajiti mržnju prema nikome, voleti sebe, a kad voliš sebe, volit ćeš i druge. Da, oče, eto, pomenuli smo koliko su mučenici koje ste pomenuli nisu se odrekli Hrista, a kako se to mi u današnje vreme tako lako odričemo i kažemo da ne verujemo u Boga, u Gospoda Isusa Hrista?
Pa eto, zato što eto, može neko da kaže da smo zaostali, da živimo u prošlosti. Eto, recimo, ja sam inače nastavnik verske nastave i sećam se, jedan roditelj mi ispričao jedan, da kažem, za mene poražavajući podatak, a to je kad su kao dogovarali se šta će njihova deca, pošto su prvi razred, da slušaju da li građansko ili versko, jedan je rekao, pa znaš šta, mi koji smo iz grada, naša deca bi trebalo na građansko, a deca koji su iz ruralne sredine kao versko, znaš. A ta osoba je, da kažem, fakultetski obrazovana i ne bi sad imenovao i ona je okrenula se toj osobi pa kaže, pa čekaj, pa ja sam doktor nauka, moje će djeca slušati versku, ja idem, ja postim, pričeštim se, šta znači, ja sam, odrastao sam u gradu i tako da. Znači, eto, kažem, taj paradoks koji ljudi stide se. Znači, stide se, smatraju da je to, da kažem, neki trag prošlosti, recimo, kada ne znam, kada pričaju recimo o gej paradi, recimo o tim nekim da kažem anomalijama našeg društva, oni su zastupnici jer su moderni, jel tako, oni prate trendove, ali se recimo ako bi se desilo da neko u njihovoj porici se tako predstavljali, deklarišeš sumnjao da bi bili toliko liberalni. Ali ja stalno kažem, poenta crkve, crkva u stvari uopšte ne želi da bude popularna. Mi ćemo se, znači, crkva će opstajati bez obzira da će biti 20 hrišćana, da će biti 20 miliona crkve, znači, toliko jaka da je ni vrata ada neće pobediti, kaže Gospod. Znači, ona je sazdana na kamenu vere, na kamenu istine, a taj kamen temeljac je Hristos. Tako da može da budu, da bude razna prolazna vremena, prolazne tradicije koje će trajati, koje će se menjati, crkva će opstati. Znači, kažem, uopšte, mi ne želimo da propagiramo tu masovnost i tako dalje. Znači, želimo da u crkvi postoje ljudi da dolaze čistoga srca, slobodne volje i čiste želje. Znači, a ne zato što su primorani ili zato što je to moderno ili nije moderno. To je, znači, lična stvar. Oče, mi svi oko nas, eto i možda i ljudi manje više, čekamo da nam se Bog nekako javi, da nam se ukaže, a u molitvama piše da je On svuda i sve ispunjava. Kako zapravo da pratimo te možda znake srcem, da ne tražimo neku potvrdu i nauku? Pa eto, molitva je razgovor čovjeka sa Bogom. Znači, mi kada sad pričamo, ovo je razgovor, ali kada staneš sam i obratiš se nekome za koga znaš da fizički nije tu, ali si svesni njegovog prisustva, to je u stvari njegovo postojanje u nepostojanju. Znači, ili kako jedan sveti Maksim Ispovednik kaže, divno kaže, priča o Bogu jeste, kaže, večno kretajuće stajanje i večno stajajuće kretanje. Znači, ti stojiš, ali se večno kretiš. Tako ti si siguran da je On tu, da je On sve ispunjava, kao što ste rekli, iz molitve Cara Nebeske. I ti se njemu obraćaš. Nećeš ga čuti, ali ćeš prepoznati da je On tu. Kako? Osjetićeš radost u srcu. Kad osjetiš mir i radost, Bog je tu. Ako osjetiš nemir, Bog nije tu. Znači, imate u Svetom pismu onaj deo, kad je jedan prorok želeo da vidi gde je Bog i kaže, počelo da grmi, počelo je munje, počelo ne znam šta, i kaže, i na kraju se pojavio tihi glas. Bog je bio u tom tihom glasu. Znači, Bog je tihi glas, Bog je mir, Bog je ljubav. Mi mu se molimo i on nam odgovara, tako što osjetimo radost. To je ta blagodat Božja. Imate, recimo, nekad dođe čovjek u crkvu ili ne mora u crkvu, može, ne znam, ovdje sad priča o Bogu i odjednom doživi blagodat Božju. I odjednom počne, ne znam, da osjeća čudno neko osjećanje. To je, dotakla ga se ruka Božja. To je blagodat. I mi živimo u stvari da bi iskusili tu blagodat. Recimo, neki drugi zovu taj pojam ekstaza. Katolici, recimo, oni veruju da njihovi svetitelji doživljaju ekstazu ili viđenje neko. A u stvari, to je taj dodir ruke Božje. A mi to zovemo blagodat Božja. Kada osjetiš radost, mira, ne daš odakle. Oče, zašto se obraćamo Bogu samo kada nam je teško, kada nemamo drugi izlaz, onda svi postanemo verujući i krenemo da verujemo? Koliko trebamo zapravo biti Bogu zahvalni za sadašnjost i za ono što imamo? Pa svakoga dana, pazite, liturgija dolazi od grčke reči, ona se drugačije naziva Evharistija, a vi znate da na grčkom se hvala kaže Evharisto. Znači, mi kad služimo tu svetu liturgiju, mi su u stvari, to je molitva zahvalnosti. Znači, liturgija je zahvalnost i mi tu njemu ne tražimo ništa od njega. Veću molitvu ima čovek i veće dejstvo je molitva kada ti ne tražiš od Boga. On će ti dati, mi njega
smatramo kao servis za ispunjavanje želje, Bože pomozi, ako si tu, ako te ima i tako dalje, kad idemo na ispit. Sumnjamo, znači ako te da, ima. Da, ili recimo na ratištu, jedan čovjek mi je pričao iz ličnog iskustva, kaže, pored njega čovjek bio koji je, kaže, ateista i tako dalje, počeo da puca, pre toga, znači, se molio, ismejavao ga, kad je počeo puca, je tražio krst od njega i počeo se krsti i kaže, Bože, molim te, ako si tu, pomozi, ako ti ima. Znači, isto tako se dešava kad čovjek kad umire. Ja sam mnogo puta ispovedao i pričešćivao ljude na samrti. Vidio sam recimo da ljudi za koji su ljudi verovali da, ne znam, da se ne boje Boga, da žive kao da će večno živjeti, kad zakuca trenutak istine, onda verujte svi promene mišljenje. Neko se zapita šta ako stvarno ima nešto? Šta ako stvarno postoji Bog? Šta ako postoji raj i pakao? Šta ako budemo odgovarali za svoje grehe? I onda zovu sveštenika i ti ljudi se interesantno pokaju se i zaista iz srca i tako da, ali hoću da kažem da nema čovjeka koji na kraju neće se malo uplašiti ili zapitati, znači, čak i onaj koji je uporan u svojoj antiveri, on je ipak, znači, ima tu klicu vere u sebi. I zato se Bogu se ne obraćamo jer smo gordi. Više se uznamo u ljude, kažem, pa ja imam čoveka, recimo kad pričaš, ja imam čoveka za ovo, imam čoveka i ti si ubeđen da možeš, ne znam, da sebi obezbediš materijalni život i tako. Ali, kažem, kada osjetiš da od ljudi nema pomoći, onda se zna kome se obraćaš. Oče, se vratio malo na post, samo ima jedno interesantno pitanje koje možda eto i meni lično ljudi postavljaju, a možda i nekim drugim, pa evo da odgovorimo. Kada pitaju zašto postiš, pa nisi ništa grešan, pa nisi ti neke grehe napravio, zašto sada, šta će ti to, možda ti učiš, imaš mnogo, trošiš se energije. Kako da im zapravo odgovorimo na to zašto postiš, pitanje zašto ti ne postiš? Da, upravo si. Pa eto, recimo, kada smo, recimo, bolesni i odemo kod lekara, da li će nam lekar reći jedi biljnu hranu, jedi voće, povrće, ono što ima vitaminu, ili će reći idi u prvu postičarnicu ili u prvu fast food i jedi hamburgere i pečenje i tako dalje. Ne, nego ćete uputiti na... Pa post je pre svega dobar radi našeg zdravlja. Znači, ne moramo, imate ljudi koji... Evo, recimo, budisti, oni recimo ne veruju u Boga, ali vrlo često postoje, njihova hrana je post. Onda recimo onaj japanski naučnik koji propagira onaj čudesan način ishrane koji čak i Đokovićom, 6 sati kao ne jedeš. Zoravi se sad kako se zove to. Pa to je isto post, znači to tako žive monasi na Svetoj Gori, ali tačno znaju koliko sati se, znači to je ništa, ti ljudi nisu novo izmislili, to je nešto što je iskustvo crkve, znači ljudi koji znaju šta je dobro za te. I recimo, ako jedeš, ne znam, mi znamo posle recimo 20 časova, jaku hranu, teško ćeš spavati, mučit ćeš se zato što stomak teže vari, to je opšte pozitor i ništa novo. Ali post je, da kažem, preventiva, znači imate ljudi koji su se dobro odrekli da ne jedu meso. Vegetarijanci i vegani. Čak sam sad čuo da postoji još neka frakcija gde recimo ne čupaš plod, nego čekaš da on padne. Znači ima i tako. Tako da oni to ne rade iz verskih razloga, nego rade iz svog zdravlja. Ajde, sad mi smo hrišćani, verujemo u Boga i verujemo, da kažemo, neki način da će nam Bog, ajde kažemo, nagraditi za taj naš post, ali i da nas ne nagradi, zar nije dovoljno da mi se brinemo 7 nedelja o svom telu, znači jedemo voće i povrće, jedemo ribu koju možda i ne jedemo često kad nije post, tako da. Znači mi ćemo naše telo da sačuvamo, eto. Pored hrane, bitno je da negujemo i dušu i da čitamo molitve, psaltir. Šta je ono što vi najčešće savjetujete svojim vernicima, da kažem ne vernicima, ali i ljudima koji dolaze kod toga? Pa ja recimo preporučujem da svaki čovjek ima neke molitveno pravilo. Monasi, recimo i svešnici, mnogi ljudi pobožni, čak i u našem gradu, čitaju akatiste, Anđelu Čuvaru, čitaju akatiste Presvetog Rođaka Hristu, imaju tačno dan kome šta čitaju i jutarnje večernje molitve. Ali pošto se danas ljudi, da kažem, mi smo lenji i vrlo često kažem, pa ja sam preumoran, tako da ja očekam da legnem, onda ja savjetujem da ujutru čovjek koji se probudi pročita Oče naš i Bogorodice Djevo. I u toku dana simbol vere i opet na kraju dana Oče naš i Bogorodice Djevo. I mislim da su to molitve
Majci Božiju, Gospodu Hristu, Gospodnja molitva, to je sam Gospod rekao. A vi kad se molite, molite se oko, znači to je najjača molitva. I pored toga, ako se neko seti, recimo, ili je u toku dana da izgovori Isusovu molitvu, Gospod Isuse Hriste, Sine Božije, pomiluj grešnike. Da, koliko je bitno da idemo u crkvu za vreme posta. Znam, mislim, da si posti i sreda i petak i ljudi koji su tako revnosni, oni poste. A koliko je bitno da u toku posta ipak češće idemo možda u crkvu? Pa pazite, u vreme vaskršnje poste je drugačija služba nego u ostalim danima. Uh-huh. Čak će neki primeti koji nisu nikada dolazili, da si mi tada za vreme, pogotovo za vreme, klanjamo se. Da. Ja sam čak čuo mnogi primjedbe nekih ljudi koji kažu pa mi nismo muslimani, tako da. A zaboravio činjenicu da je islam nastao 600 godina posle naše vere. Znači da je islam mešavina hrišćanstva i jevrijske religije. Kažem, mnogo je drugačije zato što sad kao carinik koji smo pričali je kleknuo i mi to radimo iz poniznosti, iz pokajanja prema Bogu. Znači, i mnogo su duže su, da kažem, službe i ta čitanja koje mi čujemo, ona stalno nas opominju i kažu plači dušo moje ili zašto si dušo gorda, znači zašto se ne sećaš samrtnog časa. Znači sve te pesme nas, da kažem, na neki način teraju da se zamislimo na samim sobom, znači da izvršimo neku duhovnu smotru. Da li smo na pravom putu, ko smo, gde smo, da li smo zalutali, da li se prepoznajemo u tim rečima, molitve ili smo postali kamenog srca pa nas to ne dotiče. Kada je jedan, sada je episkop Atanasije Rakita, meni je bio profesor u bogoslovi i on je bio duhovno čedo blaženog počinja patrijarha Pavla. I on ga je pitao često za savjet i poslije to zapisao neki savjet. I rekao je, vladiko, ja treba da se molim, imam pravilo, ali razmišljam o drugim stvarima. Počeo čitam molitvu, ja odjednom počeo da razmišljam o nekom učeniku, nisam mu dao dobru ocenu, o roditeljima i znaš. Kaže, stalno mi lutaju misli, kao što nisam, da li treba da nastavim ili... On kaže, čite, mehanički. I kaže, kasnije će sam se um navići. Tako i mi u crkvu ne odlazimo, jer nam je dosta. Vrlo često kažem, pa i ne razumijemo šta se peva. Iako se mi trudimo da te molitve budu na srpskom, mi kažemo, pa šta, znaš, ili nam je dosadno, ili je gužva velika, pa nas nerviraju ljudi ispred nas i tako dalje. I onda, ali, znači, mi treba da se trudimo, da dolazimo, jer je to postoje lična molitva i postoje zajednička molitva. Zajednička molitva je, da kažem, je kruna upravo na svetu liturgiji. I zato, znači, Hristus nas i poziva da budemo u zajednici. Mi smo delo, mi smo biće zajednice. Mi kad smo sami, kad smo jedinke, onda mi nismo, da kažem, onda postajemo individue, nismo ličnosti. Mi tek u komunikaciji sa drugima dobijamo potvrdu svog identiteta. Ja sam, recimo, kad sam sam, ja sam ja za sebe. Ja sebi ne kažem, je Bane, sad ćeš to i to uraditi. Ali kad sam evo sa vama, ja dobijem svoj identitet i vi dobijate vaš identitet. Znači, mi smo biće zajednice. A upravo ta zajednica je liturgija koja vrhuni pričeće. Svi iz jedne čaše. Nakon dugog posta koji znamo da je i veliki, da je jedan od najstrožijih, možda i najstrožiji post, sledi veliki petak, je najtužniji za nas dan, gde je zapravo svi i da li su postili ne poste, uglavnom poste i petak i subotu. Jeste. Pa veliki četvrtak, pre toga, znači dan izdaje, dan kada čovjek se odriče Boga i veliki petak, dan kada čovjek ubija Boga. Kada čovjek kaže da mu Bog ne treba, da ga ne prepoznaje i jer ga ruži. Znači, ruži njegovu savest, opominje ga, mi to ne volimo. Znači, kao što recimo lopov ne voli da sedi u društvu poštenih ljudi, jer se vređa tada. Evo recimo sad sreti recimo neko ko je lopov, nečasni, i ti mu kažeš ti si lopov, on je spreman s tobom da se fizičko obračuna jer mu to smeta. Zato što postoji, da kažem, crta čovečnosti u njemu, iako je duboko u njemu zataškila i tako da. Ali, ili kad kažeš recimo, ne znam, nekom koji je alkoholičar, ti si alkoholičar, on se također uvredi, znači, zato što niko ne želi da, najveći zločinac u sebi misli da je pravedan i da sve što učini, čini ispravljivost. Zato što smo rođeni dobri. Ali, kažem, eto, mi na veliki petak smo, ubili smo, čovjek je ubio Boga, želeći na taj način da nema niko ko će mu kontrolisati njegovu savjest i tako. Ali nije mogao da kraju da ubije, jer mi imamo glas Boži u svima nama, to je savest. Nekome je savest spaljena od mnogih grehova, više ne reaguje. Nekome reaguje odmah,
znači učinimo nešto pa se kajemo, pa ne možemo da spavamo, a postoji i uspavana savest. Kad postoji mnogo, mnogo godina i vremena, odjednom se setimo neko detalje i to počne da smuči. I on tad ljudi, recimo, dođu u crkvu, ispovedaju se i tako dalje. Dakle, veliki petak, dan tuge, dan stradanja, i onda velika subota, dan kada će Gospod već drugi dan biti mrtav, i dolazi nedelja sunce radosti, kada Gospod pobeđuje smrt i objavljuje da postoji život posle ovog života. I kada ide taj pozdrav Hristos vaskrese, vaistinu vaskrese? Pa već na polaćnoj liturgiji, ja sam nekoliko puta bio u nekim manastirima na tim polaćnim liturgijima gde sam tako plastično, da kažem, doživao vaskrsenje Hristova, gde se isto kao u Jerusalimu. Znači, ta se gasi sve sveće, sva svetla i u crkvi bude tama. Jer Bog je u tami. Znači, u mraku, u grobu, grob označava tamu. I odjednom, znači, patrijarh pali sveće i onda peva hodite, primite svetlost. I svi dolazi pale sveće i odjednom sva crkva, kao recimo ono silazak blagodatnog ognja u Jerusalimu, tako je i ovo. Znači. I tad poče već ljudi da govore Hristos vaskrse, znači pobjeda svetlosti na tamo. Da, i eto, i za neverujući narod da kažemo da eto, svuda ima neki grob i u njemu i kosti je samo jedan grob prazan. Samo jedan grob prazan. U stvari još jedan, Lazareva subota. Yes. On je 4 dana bio mrtav i vaskrsao. Njemu grob u Vitaniji je prazan, ali zato posle doživao drugu smrt na Kipru. I to je ono što se zapravo i mi svi nadamo i očekujemo i verujemo da posle smrti sledi vaskrsenje i da naše telo nije samo telo, nego i imamo i dušu. Odlično ste to rekli. Hvala. I samo da kažemo da i ta hrana koju smo jeli i to jaje koje ćemo u nedelju pojesti, osetit ćemo kao da nikada kao pre taj ukus i te mrsne hrane. Tako je. Pa eto vidite, recimo, čovjek koji se uzdržava od nečega. Recimo, mi sad jedemo svakodnevnu hranu, znači, i ne pravimo razlike, niti uživamo u njoj. Ali posle 7 nedelja, znači, naša će čula, da kažem, biti drugačija, izraženija i mi ćemo se, recimo, radovati mrsnoj hrani. Onaj ko ne posti, on se ne može obradovati tome, recimo, zato što je već jeo. Znači, on nije sebe uopšte neki način da kao ne kaznio, nego nije sebe uopšte odolao tom iskušenju da ne poste, nego znači njemu je sve jedno, a mi osjećamo radost. Oče, da li je dovoljan taj period od 7 nedelja da čovek koji do tada nije postio, možda na ovaj način da pozovemo da neki koji nisu postali prvi put počnu da poste i da osete tu radost i duhovnu i što se tiče hrane? Pa ja sam već saznao od nekoliko, da kažem, ljudi koji sam upoznao, koji nikada nisu postali, da će početi da poste ovaj post, tako da meni to saznanje je, da kažem, iz godine u godinu sve veće. Tako da ja uopšte nemam bojazan da će ljudi postiti, nego se bojim da će crkve biti suviše male. Nadamo se svi tome i verujemo u to. Da pozovemo sve ljude koji žele i da im date neki savjet kako, eto, možda pa nekom prvi put, kako da prebrode te prve dane, kako da izdrže, koji treba da im bude motivacija? Pa eto, znači, te prve dane posta treba pre svega da se setimo svojih zlih dela, svojih grehova i onda će samo po sebi, znači, doći to pokajanje. Znači, pokajničko raspoloženje nije raspoloženje koje nas upućuje na depresiju, na nevoljnost, na lenjost. Onda recimo da osuđujemo sami sebe kako nismo dostojni, kako da budemo ljudi i tako dalje. Nego to je pokajničko raspoloženje gde se u nama, da kažem, javlja neka, ajde da kažemo, tužna radost. Znači u isto vreme se i radujemo zbog spoznanja svojih grehova, a i tugujemo zato što smo ih činili. I onda se polako, znači hrana nam neće predstaviti uopšte problem. Iako ćemo mi možda razmišljati ga, znači ti prvi 3 dana, pogotovo znači eto možemo da jedemo što kažu voće, banane i tako dalje. Recimo ljudi tu najčešće pijemo čajeve i tako dalje. I bit će to sve dobro. Ali kažem, pre svega treba da se zamislimo na sami sobom
i da promenimo svoju prirodu, znači koja je ogrehovljena. Ako sam pušio dve paklice u van posta, eto sad ću u vreme posta pokušati da ne mogu da ne pušim, ali ako ne bude mogu, smanjit ću recimo. I to je već neki pomak u mom životu. Recimo, ako sam pio, ne znam, gajbu piva, recimo, popijem dva piva, recimo, opet je to veliki pomak za mene. Znači, ne treba očekivati neki neverovatan potres duhovni i telesni, ali u malim koracima dolazimo do cilja. Znači, što kažu, šalimo se, za nas je mali korak, a veliki za čovečanstvo. I sledeća neka nagrada, možda ne trenutno nakon, ali će negde biti zapisano kao što ste i rekli. Biće zapisano, ali ćemo dobiti nagradu i ovdje na zemlji, a to je mir. Osjetit ćemo mir. A ti kad osjetiš mir, znači bilo gde da budeš, bit će ti sve jedno. Znači, nećeš se uopšte nervirati, kolebati i tako. Jer mi gde god, mi sad tu živimo u specifičnoj situaciji i kažem, eto, kad bi živjeli u centru Srbije, možda bi nam bilo lakše. Gde god da odeš, ti nosiš sebe. Znači, eto, ima jedan primjer gde kaže, jedan čovjek se povukao iz grada i živo je jednim ispocičkim načinom života i posle 40 dana se vratio sav produhovljen. I kao, šta si doživio? On kaže, osjetio sam mir, osjetio sam radost. I njegov jedan komšija koji želeo da bude kao i on, i on kaže, ja ću da odem. I on otišao i kad se vratio posle 40 dana, on se vratio polu divalj, bret. I kaže, šta si ti radio? On kaže, ja sam ubijao, ja sam bludio, ja sam, znači on je u mislima svojim, nije mogao se smiriti, znači on je u mislima svojim radio je svakakve, da kažemo, i nije osetio mir, on se vratio sa još većim nemirom. Da, koliko je za nas bitna sama smirenost i vera u Boga na ovim našim prostorima, treba da nam bude zapravo najveća motivacija. Tako je. Da ne počnemo da verujemo toliko ljudima, možda u tolikoj meri da očekujemo od njih, već da očekujemo od Boga i da čekamo spasenje. Pa u Svetom pismu postoji jedna, da kažem, rečenica koja je možda previše stroga, ali eto kaže, proklet da je čovjek koji se uzeo u čoveka. I to je sve rečeno. A ima i ova neka možda jača verzija, brža da kažem, čovjek je čoveku od uvek bio vuk. Pa jest, jest, jest. Thomas Hobbes i tako da. Oče, želim da vam se zahvalim na predivnom razgovoru i za mene lično i za naše gledalce. Hvala vam što ste izdvojili vreme i što ste podelili sve ovo sa nama danas. Hvala i vama na pozivu. Ja samo bojim da sam bio preopširan, možda će biti dosadno nekima i tako je, ali to. Sumnjam da će ikome biti dosadno. Oče, bili ste toliko jasni i da kažem, bili ste konkretni. Tako da vam hvala. Hvala vama. Poštovani gledaoci, bila je ova emisija Sve što diše neka hvali Gospoda. Hvala vam na pažnji.